Šta je to? Lubenica! Jeste? David, ustani. On u šumi živi, malo voli kupus, ima duge uši i lovca se boji. Zek! Ajde, Bogdan. Stato se Još jedno. Stato se umiva, slatko prdu kridu, a se najuti očevi izgredu. Mačka! Bogdan. Idemo redom. Ti ga ja, ti ga ti, ti ga nećeš pogoditi. Šta je to? Tigan! Bravo! Sljedeći? Jakov. Imam duge uši, kača grab, svi mi kažu da sam lep. Šta je to? Maška! Mačka. Duge uši. Bravo! Sljedeći? Iko? Kako dva klanja? Ima bio. Kaži nam tu prvu. Aude jede sam piješ. A bez kožu, ovdje se s kožu izlazi. Aha, bez kože je ušao, s kožom izašao. Ko je to? Leba. Hvala, Iko. Sljedeći? Boj. Može Darija? Darija? Znači lep. Pa ti si zec, bravo. Lana? Šta je to? Šta je to? Leba. Usta. Zubi. Bravo! Ko je sljedeći? Staša? Ustani, Staška, da te vidimo. Ustani. Dobro, dok se Staša i Darija dogovore, ima li još neko? Da čujemo Viktora. Slušajte. Kaži Viktor. Zaboravio, Viktor zaboravio. Dunja. Dunju. Da čujemo. U kuću uđi, ne otvara ni vrata ni prozor. Šta je? Sunce! Bravo, Sofija. A Sofija? Zna li Sofija neku zagovor? Šta je to? To nije zagovornica, nego? Pitalica! Jeste. A da li zna neku pitalicu? Ja. Ajde, da čujemo. Pitali lovca. Zašto traže zeca? Zašto to ne znaju gdje je? Jakove, pitali Miša. Pitali Miša. Šta su ga pitali? Zašto ti došao u kuću? U kom selu se najbolje živi? Gdje nema? Lajna. A znate šta je Miš rekao? U onom gde nema mačaka. Teja, ajde ti da ne srećaš. To mene! Bocala lopta u travu i stojim svako da mi Jeste. Filipa smo zaboravili. Joki, ja i se igra. Baka. Duge noge. Slon. Slon. Duge noge. Čin. Broda, bravo, bravo. Povuči malo kapu, nosi je na budu. Pa ja mi ljubica mama. Čuti bre. Odlično ste bili, odlično, bravo, aplauz za vas.
Ja sam lepo stavila. Ako svi stavljamo ima da nam pada. Moramo da pomeram. Izvučemo voda da ne... Sad će pogledati. Će se sruši. I pa tako vidimo najmanji. Čekaj, sad ćemo. Hoće da padne, samo Dok damo znak da vidimo ko je pobedio. Da vidimo. Ove ga poruši.